Real Madrid je doveo igrača zbog klipa na YouTube-u. I šta, to je sad kao neka vest? I Zvezda i Partizan to redovno radi. Sada znam i gde, tamo gde bolu mesto nije. Ti igrači na terenu izgledaju ovako nekako. Καλό passing game, ξέφυγε ο Ισπανός, δίνει στον Γκάλατζιτς, έχει χώρο, προτιμά τον Παπουλή. Σε τέτα τέτ γύρισμα, Καπάντα, εις γκολ! Ni Partizan, verujte mi, nije ništa bolje. Kako se igra fudbal na zapadu, ali Eduardo nas ipak ovim promašajem sa 2 metra vratio u surovu srpsku fudbalsku realnost. Znate svi da je bila skupština u fudbalskom klubu Partizan. Recesija. Ta opaka boljka hara i razjeda privređavanje. Amerika već određeno vreme kuburi s budžeti. Japanska se berza ljulja kao mala lađa na uzburkanom okeanu. Nemačka privreda posrće zbog ovo njihovo ujedinjenje. A boga mi, gospodje i gospođo, ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Dolazi vreme reorganizacije, transformacije i sistematizacije. Tako je! Čuti, Pantiću. Konte istakao da nije Milan samo Ibrahimović. Milan je povremeno i Jovan, Pavle, Ljubica. Ipak, kakvih ima, Ibrahimović je zlata. 2 srednjoškolska fudbalska tima u Kaliforniji šutirale su 2 dana penale kako bi odlučili pobednika u play-off meču. Nezvanično, Partizan angažuje igrača iz Kalifornije. Smith ostavio $1 milion u Kini. Nije problem što ih je ostavio, nego što ne zna gde ih je ostavio. Reggie Miller pred kućom slavnih. Za to vreme, ispred moje kuće, košarkaši Zvezde su dobili ekipu Zagreba, a Pešić istakao da je ekipa popravila skok. Fudbaleri Zvezde nemaju problema sa skokom jer su to vežbali na vreme. A zamislite da je neko pao. Stay there. Oh, God. Oh, God. Fudbaler Chelsea Frank Lampard priznao da njegovi odnosi sa menadžerom Andreom Viljošem Bošem nisu idealni. U Barceloni nemaju tih problema. Da čuo za ovo, Guardiola se poprilično iznervirao. Vuci se u sobu! Lekić je takođe postigao pogodak, pa se povredio. Nisu svi bili imuni na povredu, a najburnije je reagovao. Ljudi, pa je li to moguće? Ludnica, šta je ovo? Šta će se ovo dogoditi? Pa ljudi, šta je ovo? Šta je ovo? Pa je li to moguće, ljudi moji, kakva sreća? Ma je li to moguće? Tresu se tribine. Revoltiran je odlukom predsjednika kluba, Michaela Ashleya, da proda ime stadiona. Navijači Newcastle organizovali su takozvanu sahranu u St. James Parku. Popularni sin Dragan je bio prisutan, a šta je njega zanimalo, pogledajte. Tata, vidi koliko mnogo drva. Ovo kad bi sve zapalili, to bi bio mnogo krupan žar, jel tako? Jovanović je izjavio da se ne brine za budućnost reprezentacije Srbije. Logično. Više se mi brinemo za budućnost dok je on u ekipi.
prvog klipa su bili dobri komentari, a posle ovog će da me pljujete kao Čizora Klička. Ты против себя поставил весь... Посмотрите, что он сделал, Владимир. Ili možda grudate ko navijači Sportinga svojih igrača. I za kraj jedna tragična vest koja je obeležila dan. Jedno dete moralo je hitno da poseti doktora, pogledajte zbog čega. Subscribe i posetite našu stranicu. Uskoro novi klip. You know, he is so virtually upset. He poked himself in the eye.